Kaj si ti normi, jaz sam spodnji hlač več, ko je kufer, veliki. Če se piše. 8, 4 pari grejo nastopati. Ja, daj, začni. Hvala lepa. Danes imamo že predpremiero. Premiera je jutri v Kragujevcu. Danes pa nastopamo prvič v taksi baru v Gradiški. Dragi nam prijatelji iz Banja Luke, evo ovdje ispred vas je na našem prvom međunarodnom nastupu i naša grupa zove se VIP Danica, što znači vokalno-instrumentalni plesači Danice. I oni su došli tu samo za vas, da vam za par minuta možda naprave ovaj dan ljepši i topliji. Gospod direktor, kje bomo mi spali nocoj, mi ženske mislim? Ja, ženske boste spali sigurno v enem hotelu, ko ima dosti zvezdic. Pa najmanj toliko kopalnic, ko ima zvezdic, ima in najmanj toliko postelj tudi. Kaj si tega bila? Pijamo ne ven. Pijamo, Ovo je najstariji teatar u Srbiji, osnovan je 1835. Znači prvi teatar, prvo pozorište u Srbiji, to je ovo. Cilj ovog festivala je inkluzija osoba sa posebnim potrebama u društvu. Molim vas, još jedan aplauz.